I pozdrav youtuberi, dobrodošli u još jedan novi klip. Danas ćemo igrati 8 ball pool. Pa da odmah krenemo, nemamo para za ovu, pa moramo ovu. Ovaj neki isti level koji ja, Emir, Juventus, sad ćemo vidjeti šta znam. Ajde Emir, razbijaj. I samo šardu, što mora stalno neko da ubaci kad ti razbija. To najgore nešto. To nećeš. Budalo. Bože, budale, bolje da je gađu neku šarenu sve, pa nema veze bolje za mene. Su njegove pune, moje šarene, dobro. Hvala. Hvala za još čovjek meni 3 ubaci. Znači, dobar je čovjek. To, brate. Izgubio si ja radi. Nema veze, sad ćemo mi odigrati još jednu, pošto smo ovu samo odmah smo pobijedili. Odigrat ćemo još jednu. Srekan, vidimo šta, ovo ne znam. Nadam se i ja da ne zna ništa, evo sad ćemo vidjeti. Ajde. A uvijek šarenu i to gore ubacim. Šta da igre? Ne. Gdje ćeš tu? I šta on misli da ja sam? Jedino da ovo razbijamo, ja ću imati tu. Znam ja, kao ja. I to znam. I ovo ću baciti. To mu lagano zakrijavanje. Vidite da ja još imam baciti, ja nešto pričam. Hoće oni gore. Dobro. Evo vidite, ovo je sad. Ja imam 2 loptice za ubaciti, a... Eto i ja njemu ubacim. Nema da se radi. Ne mogu ako čujete nešto da laje, čuko moj. Nema ovaj šanse da meni šta je. Ste vi normalni? Ne! Ali dobro, bar je ovo blizu. Još ovu ubacimo i crnu i pobjednici smo. I onda ćemo, ja mislim, koliko ima tam 300. Dobro, moćemo igrati ono od 30.
vode. I ovaj. 100%. Ali to ja ubacujem. I stan tu, molim te, hej. Gledajte ovo, ljudi. Kak ja sad zakačim u vodu? Mogu. To, pobjeda, ljudi. Ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, koment, ako vam se sviđa da još igramo, bit će klipova, bit će svašta. Eto ga. I hvala vam još jednom na 40 subscribera, puno vam hvala, to nije baš neki velik broj, ali jeste. Za mene jeste. Pozdrav do drugog klipa.